do kraja odbojkaške mini ligi i početka play-offa preostalo je da se odigraju još tri kola, a od toga u dva meča aktualni šampion Vojvodina biće domaćin. Novosađani su još pre dve utakmice overili prvo mesto, pa je za njih najvažnija priprema za polufinale i oporavak nekolicine povređenih igrača. Sa druge strane, naredni rival, Mladi Radnik, u Novi Sad dolazi sa imperativom da osvoji bodove koji su im neophodni u borbi za plasman u play-off. Požarevac je jedna ekipa koja se bori za polufinale play-offa, samim tim ne moram da govorim koliko je važna ova utakmica. Sa naše strane važna je na strani samopouzdanja, sa njihove strane sigurno će da dođu ovde i da pruže najbolju moguću partiju jer im to mnogo znači. Naravno, podizanje samopouzdanja dolazi sa pobedama, te će duel sa Požarevljanima utoliko biti značajniji, posebno posle još jednog neuspeha u duelu sa Crvenom zvezdom. U odnosu na taj susret na svom terenu će odbojkaši Vojvodine Mladi Radnik dočekati u punom sastavu, maksimalno motivisani da započnu novi triumfalni niz i u pozitivnoj atmosferi dočekaju najvažniji deo sezone. Ono što je za nas najbitnije je da su se Kujundžić i Vučićević vratili na teren, da su počeli da treniraju maksimalno i ono što očekujemo da mi u ove dve, tri utakmice doteramo tu formu pred ovo najbitnije što nam dolazi. Imamo tu još nekih par sitnih povreda, ali to će se sve regulisati ovih par dana i u punom sastavu ćemo spremni dočekati ovu utakmicu. Mi idemo, naravno, koji svaku utakmicu spremni da pobedimo, da ostvarujemo naš cilj. Mislim da je pravo vreme da se vratimo onaj kolosek pobeda, ali zašto ne bi ovo bila početak, da kažemo, posle ove prethodne utakmice koje smo igrali u Beogradu, neka ovo bude početak nekog niza pobeda. Utakmica u maloj sali Spensa na programu je u subotu od 18 sati. Ovaj meč će imati i humanitarni karakter. Umesto ulaznica navijači će ostavljati slatkiše, školski pribor i igračke, od kojih će se praviti uskršnji paketići za dečije selo.